tehničkoj školi danas je zvonilo na 30 minuta, a juče se ovaj zvuk čuo i na 30 i na 45 minuta. Organizacija je bila takva da bi se podjednako ispoštovala prava i štrajkača i onih koji nisu skraćivali časove. U prepodnevnoj smeni jedan broj profesora je izrazio želju da radi 45 minuta i to im je omogućeno, a profesori koji su želeli da štrajkuju napuštali su nastavu posle 30 minuta, tako da su učenici imali malo veću pauzu između časova. Međutim, na hodniku su profesori sprovodili svoje redovno dežurstvo, tako da nije bilo ometanja nastave. Đaci kažu da im je to stanje u školi bilo zbunjujuće. Kad bi profesor posle pola sata izašao iz učionice, dežurni profesori u hodnicima pazili su da ne izlaze i učenici. Ipak, oni su koristili situaciju. Nekad smo izlazili, nekad smo sedeli u učionice. Zavisi od profesora. Da li nas je puštao? Nismo znali, nikad je zvonilo, nikad je čas počeo. Sedeli smo u hodnik, čekali smo profesora i tako. Znači, skroz neobično, čudno. Sve je bilo čudno, danas je malo bolje, srećni smo svi. U popodnevnoj smeni svi časovi u ovoj školi trajali su po 30 minuta, a tako je bilo i jutros. Ipak, ako nadalje neko od profesora bude želeo puno trajanje časa, to mu neće biti uskraćeno. U petak se očekuje sastanak na kom će se napraviti plan za dalje. Tehnička škola sigurno nije jedina koja se suočava sa ovim problemom. Postavlja se pitanje koliko đaci i njihovo obrazovanje trpe dok profesori štrajkuju, posebno onda kada se stvari menjaju iz dana u dan. Obrazovni sistem u zemlji i onako nije na visokom nivou, pa je utoliko važnije da đaci ne budu ni na koji način oštećeni dok se profesori ne vrate u učionice.